jutro i dobrodošli u Informator za mlade. Danas se bavimo važnim temama, borbom protiv nasilja i govora mržnje. Kako se boriti protiv nasilja u sportskim aktivnostima? Značaj uloge roditelja i trenera. Recimo ne govoru mržnje. Da li ste i vi među onima koji okreću glavu kada vide nasilje? Ne zaboravite da se protiv bilo kog oblika nasilja moramo boriti svi zajedno. Jer ako na njega ne reagujemo, to znači da ga podržavamo. Uspešni sportisti su uzor mladih generacija, a bavljanje sportom se smatra poželjnim prvenstveno zbog toga što dobro utiče na fizički razvoj dece. Istovremeno, sport ume da bude i negativno doživljavan u društvu, pre svega zbog nasilja koje se često viđa na sportskim događajima. Nasilje nije tako retka pojava ni na sportskim ne događajima, nego u sportskim aktivnostima. Znači, kada dete ode da trenira neki sport, ispostavilo se da vrlo često, odnosno više od polovine dece, trpe neki oblik nasilja, što od trenera, što od strane svojih saigrača, ali su druge dece koja treniraju. Iako su treneri ti koji se najčešće optužuju za nasilje u vidu korišćenja fizičkih vežbi kao načina kažnjavanja ili u vidu verbalnog nasilja, vikanja, psovanja i zastrašivanja, i roditelji neretko, svesno ili nesvesno, daju loš primer deci. Što se tiče roditelja, roditelji su isto jako važni, naročito u današnje vreme, kada zapravo puno postupaka dece bude motivisano željom da zadovolje ambicije roditelja. Vi imate roditelje koji insistiraju da im se deca bave sportom, pa ne samo što insistiraju da se bave sportom, nego insistiraju da ostvare neki uspeh, tipa da budu u reprezentaciji, da budu u prvom timu nekog poznatog kluba, a možda dete to niti želi, niti može, niti ga interesuje. U okviru projekta Prevencija i zaštita dece od nasilja u sportu predstavljen je i model protokola za zaštitu dece i mladih od nasilja u rekreativnim i sportskim aktivnostima, koji bi trebalo da pomogne u tome da bavljanje dece sportom bude bezbedno i motivišuće. Udruživanje sportskih institucija koje zaista moraju da se bave tim negativnim posledicama kojih ima u sportu i one negde jako često ugrožavaju ono sve pozitivno što sport donosi i mislim da je ovo pravi put i da je ovo jedan sjajan protokol i mislim da će u budućnosti sigurno biti dosta prostora da se njime bavimo. Možda ljudi ne znaju šta treba da rade. E, u tome ja vidim značaj protokola, pravilnika i tih dokumenata koji kažu šta treba da se uradi. I onda ja kao pojedinac znam koji su koraci, jer nije dovoljno kazati sad nemojte više da se tučete, sad nemojte da govorite ružne reči, nego treba da kažemo sad uradite to, to, to i to. I ovo vam daje taj prostor u kome znate šta treba da uradite. I svi moramo da obavimo naš deo posla da bi ono što je danas praktično zvanično i pokrenuto kao protokol, da bi se implementiralo u praksi, jer to je znači ono što je najvažnije, kako da se implementira u praksi, kako da se primeni ono što stoji na papiru. Tek onda, kada se to bude primenilo u praksi, moći da mu kažemo da smo napravili pravi posao. Jedan od sve prisutnijih oblika nasilja je svakako i govor mržnje, protiv koga se Nacionalni komitet za borbu protiv govora mržnje aktivno bori. Jedna od poslednjih akcija koja je sprovedena bio je performans Imam srce, ne mrzim, koji je upriličen na Trgu Republike 22. marta. Moram da pohvalim sektor omladine koji stvarno u prethodnom periodu je i te kako pomakao svest kod svih nas, koji je i te kako promovisao sve ove akcije i zato pozivam sve nas, sve činovnike da odgovorno kažemo ne svim negativnim stvarima, netoleranciji, diskriminaciji, govornju mržnju. Čini mi se da je ovo zaista sjajna inicijativa od strane Ministarstva omladine i sporta. Zaista jeste to veoma bitno što svi mi kažemo ne govoru mržnje svugde i u svakoj zemlji. Recite i vi ne govoru mržnje i bilo kojoj vrsti nasilja, jer je odgovornost na svima nama.
To je znači propisana obaveza, a sa druge strane to je ljudska obaveza zbog toga što su sva istraživanja pokazala ako se na nasilje ne reaguje odmah na početku, dok je to relativno malo, dok nisu posljedice velike, onda ono eskalira. Nemojte misliti da ste previše mladi ili neiskusni da biste nasilje sprečili. Uvek reagujte i budite primer drugima. Ne možemo, zato što je neko mlad, kazati da nije odgovoran. On jeste odgovoran u onom domenu svog ponašanja koje može da kontroliše. Na kraju, ne zaboravite, dobar sportista uvek pomaže svojim vršnjacima, bez obzira u kom su timu. Uvažava sugestije svog trenera, bavi se sportom jer voli sport i druženje i zna da ne mora uvek da pobedi, pa stoga mirno prihvata poraz. Također, nemojte da vas bude sramota. Pričajte sa roditeljima i prijateljima o svojim osjećanjima i iskustvima u sportu i tražite pomoć kada vam je ona potrebna. Hvala vam što ste danas pratili Informator za mlade. Mi smo pokušali da budemo informativni i poučni, a vi ocenite da li smo u tome uspeli. Vidimo se i sljedećeg vikenda.